Te davne 1995. godine na NS Plusu je krenula emisija u Novome Sadu. Nisam ni ja očekivao da će da traje toliko koliko je trajala, preko 300 izdanja, 300 emisija ili epizoda, kako god, i preko 120 orkestara, ali ajde, otprilike, preko 100 orkestara sasvim sigurno, tamburaških, ne samo iz Vojvodine, iz Beograda, iz cele Srbije, centralne Srbije, iz Niša i iz inostranstva čak. Dakle, 95. godina, a pazite, te godine je osnovan jedan od najboljih tamburaških sastava u Novom Sadu, ali i u Vojvodini, poslednjih pola veka, sasvim sigurno. I već naredne godine su oni bili kao gosti u toj emisiji. Nije utvrđeno da li su malo bežali s časova ili su baš dolazili samo za emisiju. Ja znam da sam ja pisao neka silna opravdanja. E sad, prošlo je od tada mnogo godina i taj Deran je danas sa svojim učenicima, sa nama u studiju, Zoran Bugarski Brica, Marina Prešova, Ivan Molnar. Zdravo, živo. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Tatjana, jesi ti bila nekad... Nemoj mi reći da nisi nikad bila na tamburašima, da si nije malo lumpovala tu, razbijala. Kako ja, kao bačvan, kada ne slušam tamburaše? Pa ne, otkud znam, sad sam se već presekao u pitanje. ne, to je redovno. Znaš li kako to izgleda? Naravno da znam. Dobro, ti sigurno preferiraš ove tvoje bač. Nije mi problem sve tamburaše da slušam. Znači, granice... Dok dobro sviraju. Znači, dobri tamburaši. Da. I dok neko ne dođe, preuzme ih. Brico, je bilo nekih neopravdanih časa ili sam ja uspeo tih godina sve? Uglavnom je sve bilo opravdano. Sve bilo opravdano. Ja evo da koristim priliku još jednom da se zahvalim. Bogu hvala. Sada, eto, imam i ja tu lepu priliku kod omladine koja se okuplja u našem centru tamburaške kulture u Novom Sadu, da i ja njima, pa mogu reći slobodno, i često pišem opravdanja, a zaista su to prava opravdanja, jer oni se trude da svoje slobodno vreme podele sa drugarima i drugaricama u našim sekcijama, svirajući tamburu, kroz to čuvaju i kulturu i tradiciju, kulturno nasleđe. Samim tim dešavaju se veoma lepi nastupi, priredbe, predstave, koncerti, turneje, festivali, rađaju se nove nagrade i priznanja, tako da mislim da svi bi se složili da za to postoji lepo opravdanje, ali moram naglasiti da su to i omladina, sva naša omladina u centru tamburaške kulture i studenti koji takođe dolaze, koji su u gradskom tamburaškom orkestru naše sekcije, sve su to dobri učenici, sve su to... Mislim da svi koji sviraju tamburu u stvari i bave se muzikom ili se bave sportom, da su to i dobri učenici. Uglavnom jeste, tako i to je nešto što je mnogo bitno, ali vidi, kao i u sportu, sem ako nije individualni sport, znači judo, karate, taekwondo, šta već, tenis, u stolnom tenisu već, pa mada i u tenisu ima paro, razvija se taj kolektivni duh, to je jako važno. Oni nauče da jedni druge podržavaju, nauče da jedni od drugih zavise. To je nešto što je mnogo značajno. Taj individualizam koji je doneo određene... dobre stvari na zapadu, neke stvari je doneo i loše, jer ljudi postaju egocentrični, nažalost, i misle da su oni centar sveta i najvažniji. Dakle, mnogo je važno imati taj odnos prema ljudima koji su sa tobom, koji zajedno rade. Jeste, tambure upravo mi je doživljavamo kao porodičan instrument, jer zna se da jedan dobar tamburaški orkestar treba da ima bar 7-8 članova od prima, basa begeša, kako mi volimo da kažemo, pa bas primovi, čelo kontra, kako to ide. I to je u stvari jedan jako lep kolektivni rad. To nastaje jedan zvuk, mi to volimo da kažemo, jedno muzičko telo. Tako da sa te strane, u pravu si kada to spominješ, posebno u današnje vreme kada se više vremena možda kod mlađih generacija na neki način koristi internet. Nećemo sad govoriti tačno da li je na bolji ili loši način. Ovako, kada provode vreme, opet da kažemo i u sportu ili u muzici, bilo koji instrument, a mi želimo da istaknemo kod nas, jer je naša prilika takva da se to svira u tamburaškom orkestru.
onda je to zaista jako lepo. Mi smo baš sad pre neki dan imali jednu jako lepu priliku. Gostovali smo u Begeču. Sa nama je bio gospodin Zoran Knežev, naš hroničar, pisac i istoričar iz Novog Sada, koji je inače priredio jako lepe knjige, uspomene i sećanja na kulturu, tradiciju grada Novog Sada, Vojvodine uopšte. Ali želim da istaknem i knjigu koja je inače vrlo dragocena. Ja je zovem Enciklopedija tamburaška, to su tamburaške priče iz davnina. Podelili smo program za publiku u Begeču i na sceni se, bilo nas je skoro 30, tak ja bih rekao. Ali tu su bili i omladinski orkestar i deo iz gradskog orkestra i deo iz veterana, tako da to je uopšte jedan zajednički muzički suživot, što je jako lepo. Trudimo se oko toga i svi to rade iskreno. Brico, nažalost, manje je orkestara nego ranije. Dakle, umjesto da ih ima više, ima ih manje. I tambura je nekako izgubila se. Nestala je iz medija. Nema je na TV-u, nema je mnogo na radiju. To je problem. Jedan od simbola Vojvodine, ali i Srbije. Mnogi ne znaju da tambura nije samo obeležje Vojvodine. Tambura se svirala u Šapcu, Čudo. Cicvarići su svirali u Dvoru. Cicvarici i Šapca. U Užicu je bilo 4, 5, 6 orkestara. U Leskovcu je bilo orkestara. Sigurno. Dakle, tambura je celu teritoriju Srbije, ali uopšte Balkan pokrivala. E sad, tambura je sve manje, a i u tom i takvom vremenu ti si osnovao Centar tamburaške kulture koji sledeće godine slavi 10 godina i vi imate, ja mislim, najviše tamburaša trenutno na jednom mestu u Vojvodini, ako ne greši. Takva je, ajde da kažemo, zaista je to tačno. Nažalost, u Novom Sadu se tambura se prvo izgubila u društvima koji se bave amaterizmom. To su kulturno-umetnička društva. U vreme kada sam ja bio tinejdžer, onda sećam se jako dobro. Ja sam proveo lepe godine u kulturno-umetničkom društvu Svetozar Marković i bio sam član takođe i akademskog društva Sonja Marinković. Tamo je zaista bilo tamburaša i to kroz sekcije i škole tambure i omladinskog orkestra, izvođača. Naravno da je tada više orkestar bio u službi folklora, gde su se svirale koreografije, tako se nastupalo, ali imali smo priliku da nastupamo i solistički. Volim da spomenem i moje mentore i učitelje, gospodina Ivana Sabo, koji je radio sa nama u Sonji Marinković, nažalost pokojnog Zdenka Obadašić-Terocija, koji je radio sa nama u Marković, pa posle njegovi sinovi Saša i Siniša, koji su već dugo godina ovde u Orkestru radio televizije Vojvodine, vrsni profesionalni muzičari i tamburaši. Danas nisu takve prilike. Izgubila se ta sekcija u amaterizmu iz razloga što se više u folkloru igraju, ajde da kažemo, atraktivne, brze igre koje više malo odlače na jug Srbije, Makedonije i neke druge krajeve. Svakako jeste to u pitanju isto nasleđe i kultura i tradicija ne samo u Srba, nego i šire, kako se na jedan dobar način bave kulturno-umetnička društva. Ali s obzirom da nemamo tamburaške sekcije, onda smo mi u jednu ruku obogaćeni u Centru tamburaške kulture, jer svi koji žele da se bave tamburom sada u Novom Sadu trenutno imaju priliku samo da to rade u Centru tamburaške kulture kod nas. Tamburaški orkestar bi trebalo da postoji i kod Lonića. On ima i narodni, ali ja mislim da ima jeste, i tamburaški jedini. Jeste, ima ansamblo Vila, oni neguju tu kulturu, apsolutno. I to je dragoceno i zato, pokazuje da može i treba. Zato su oni i jedan od najboljih ansambala u Novom Sadu i šire i bolje u Srbiji. Da, u Srbiji uglavnom sada osvajaju nagrade i to potvrđuje da može, samo je naravno mi potreba. Mi sa njima takođe imamo jako lepu saradnju. Pa dobro, dobri sa dobrima sarađuju, to je nekako u redu. Ti nisi bila u Kudu? Nisam. I to mi je velika žal. Šta? Velika žal. Ja bih malo da uključim naše mlade tamburaše u razgovor, pa bih žela da ih pitam, prvo ćemo dami prepustiti, pa onda gospodinu, zašto baš tamburica, zašto ne klavir, violončelo ili neki drugi instrument, zašto ste se baš odlučili za violinu? Za tamburicu. Pa ja sam od detinjstva slušala tu muziku, jer moji roditelji poštuju tu muziku i slušaju je. Također, moj tata svirao harmoniku i odrasla sam uz tu muziku.
I onda sam, kako sam porasla od 11. godine, poželjela da se ja bavim time i kasnije upisala srednju školu, tačnije dve. I sada je to deo mog života. Marina, pevaš ti? Pa u horu u muzičkoj školi, da. Dobro. Dobro, da ne proveramo, samo nekako si jako utišala. Jako si, da. Pa se plašim da nam gledalci neće čuti. A dobro, trema je normalna kod svakog. Ivane? Pa, kod mene je to krenulo nekako od kuće, kako kažem. Roditelji su u KUD-u bili česti članovi. Nekako od detinjstva sam bio povezan sa time. Kako kroz razne nastupe na kojima sam bio gledajući svoje roditelje. Ali kroz nekako dešavanja sva koja su se tu odvijale, uvijek je bila tambura prisutna u selu nekako i... Odakle si? Iz Đurđeva. Đurđevo, dobro. I nekako uvijek je to bilo tu prisutno i stvorila se ta ljubav i sad. Spomeni društvo, to nikako, je da. Iz Đurđeva. U Đurđevu, KUD Taras Ševčenko, to rusinsko društvo. Dosta se tamo neguje tradicija, tambura od uvijek, tako da ima odavno već to postoji ta ljubav u meni. Lepo. Jel može mi, Nešo, da vidimo prvi snimak, da nam pustiš koji smo spremili danas. Ako se ne varam, to je iz emisije naše koleginice. Ksenije Jovanović, Moja priča. Jesli, mi ćemo gledati svakako njenu jednu emisiju danas sa, kako je Tatjana rekla, srpskim bočelijem, ali da vidimo, ovo je snimak kada je Brica bio i evo Brica nešto štimuje. I šta je svirao, Ksenije, jel se sećaš? Ne mogu da se setim, ali ovo je kod nas u prostorijama. Ovo je naš dnevni boravak u Centru tamburaške kulture. Lepo ste doterali, mora se priznati. Svaka čast, Brica. Opet to svi su učestvovali, naši članovi. Svako je od srca doneo nešto što je želeo da ukrasi prostor i zaista se to tako jako lepo stvorilo. Evo, mi smo iz Centra tamburaške kulture skoknuli do vinograda. Da. Ako nisi u Centru tamburaške kulture, onda si, ja bih rekao, vinograd. Da, ima i toga. Jeste, ovo je gospodin Miloš Apatović iz Sremskih Karlovaca, kod kog sam ja inače učio što se tiče rezidbe i održavanja vinograda. Da. Da li je to izduvni ventil posle? Pa jeste, to je opet jedna druga vrsta ljubavi koja zahteva malo više fizičkog rada. Pa čuj, ide to jedno s drugim. U stvari, to je nerazdvojivo. Tako je. Dosta je to. Potrebno je ljudima svakako i da budu malo i u prirodi. Ja volim boravak i na vetru i suncu. I dobro, u vinogradu vas niko baš ne pita puno kada dođe vreme da se bilo šta radi. Niko vas ne pita puno kakve su prilike. Aha, kako je vreme. Dakle, ali vidi, mora da se uradi. Pretpostavljam da je vino mnogo slađe kad ga ti pripremiš sam. Ja to nisam nikada uspeo da uradim, da zatvorim taj krug. Moj deda je bio vinogradar, eto. Ali dok te gledam ovde... Mene više interesuje ta ljubav učenja oko svega toga. Ne mogu ja da kažem da pravim izvrsna vina, ali mogu da kažem da vina koja sam pravio i što se tiče i destilata, rakije, svakako loze, da se sve popije u društvu i sa prijateljima. Tako da za sad se niko nije žalio. Prema tome mislim da opet imamo dobar recept. Odlično. Šta je nama direktan povod za ovo današnje gostovanje? Tatjana, vidiš ti šta ova omladina drži pune ruke? Ja sam ponosna na njih. Možete nam reći koje ste nagrade osvojili? 10. novembra je održana 22. Starčevačka tamburica na kojoj je naš omladinski orkestar Marko Nešić osvojio treću nagradu žirija, prvu nagradu publike. Ivan je osvojio nagradu za istaknutog begešara, a ja sam osvojila za najboljeg instrumentalistu festivala. Odnosno, najbolji primaš. Da. Oho! Čestitamo još jednom u javnosti. Čekaj, Marina ima 17 godina, Ivan 15. Znači, tačno negde ti si imao ili ne, imao si kao Ivan, kad si prvi put bio, mislim, tu negde. Prve emisije ansambla Zorule, kad smo krenuli, su upravo bile emisije kod tebe. 15 godina. Jako lepi serijali tamburaške muzike u Novom Sadu. Možeš ti sad, znaš, da podsjetiš, da nas malo vratiš, da nas ukrcaš u vremeplov? Ne ludi, Lelo, čućete selo,
Ne ludi lelo, šo će te selo, čini, ne čini, po me se čini, po tijoj noći i ladovini. Nije moglo se zamisliti ni jedno slavlje, ni jedno veselje bez tambure i tamburaške muzike. Sigurno. Nije bilo odlazaka u kafanu. Slavlju kafanu. Od rođenja pa do odlaska. Da. Sve je bilo u tamburu, slavlje. I ne samo u selu, i u varošima, i gradu, i svuda. U mom kraju, Salajci, Podbari. Od rođenja deteta slavilo se u tamburu. Opet dalje rođendan, dalje odlazak onda kad još bilo vojske, armije, pa se ispraća se pitomac u vojsku i tako. Pa svadbe, krštenja, moramo izreći i to, nažalost, i tamburaši su pratili ljude sa posebnom posljednjom željom, što kaže ovaj. Naravno, ali pratili su ih na neko bolje mjesto. Da. Tako da u tamburu se ovdje živi i tambura je deo našeg mentaliteta i tambura je deo nas. Ja to volim da kažem. A se deca sve više interesuju za tamburu? Kako dolaze? Ima deca, mi imamo lep broj učenika. Volimo uvek da pozovemo sve koji žele da se priključe. U našem centru imamo nekoliko sekcija. Evo Marina to može, ona voli o tome. Djeći, samo da zamolim reći, ako imamo, ne znam da li su nam slike nešto... Idu slike, ne boj se. Dobro, ja nisam video. To je bitno. Pri Centru tamburaške kulture radi više sekcija. To su škola tambure, omladinski orkestar, gradski orkestar i orkestar veterana. Sve sekcije imaju probe dva puta nedeljno, osim veteranskog orkestra koji ima jednom nedeljno. Na tim probama negujemo tamburašku muziku, družimo se, učimo nove pesme i kompozicije i pripremamo se za nove nastupe. Mm-hmm. Moram da spomenem dva asistenta u Centru tamburaške kulture. To su Marko Kolović i Mihajlo Vukosavljev, koji su također i članovi gradskog tamburaškog orkestra. A glavni rukovodilac svih sekcija je Zoran Bugarski Brica, koji svojim znanjem i iskustvom maksimalno doprinosi očuvanju i razvoju tamburaške tradicije i muzike. Marina, koju literaturu čitate pre svega? Pa da. Da. Šta volite čitati? Pa ja lično volim ljubavne. Ljubići, tako smo mi govorili. Tad je bilo ljubavnih romana kod nas. Dobro, u neko vreme. Prošlog veka. Jel čitate, recimo, popularnu psihologiju, mudrijaške te knjige? Ivan? Ne toliko, ja sam možda više za ovu komediju nešto. Isto, komedija znači. Da, nešto zanimljivo. A Marina? Nija, ne. Ne. Zato što, znate kako mudri ljudi kažu, smanjite ton, pojačajte argumente. Tako da sam imao osjećaj da vi, Marina, ste čitali te mnoge mudrijaške knjige jer ste tako snizili ton da su nama uši ovolike kao kodamba da bismo upili svaku reč. I to je, tako rade mudri nastavnici i profesori. Kad kreneš da se nadvikuješ sa đacima, to je izgubljena bitka u startu. A kad kreneš da spuštaš ton, onda oni krenu da ono izdužuju vratove ko male žirafe i da mašu ušicama kao slepi mišići. Marina je imala priliku sada da zajedno da pripremamo orkestar, pošto su nastupali na takmičenju koje su spomenuli za lepe nagrade, bez dirigenta, bez asistenta. Tako da hoću baš da kažem isto, ona tako i na probama tiho se obraća orkestru i mnogo bolji efekat postiže. Onda oni svi ćute i ne pričaju puno da bi nju čuli šta ona treba da kaže kada rukovodi sa probom. Jako su se lepo pripremali, inače dobro sviraju, vole da vežbaju, zaljubljeni su u tu muziku, slušaju uopšte, imaju lepezu slušanja muzike, ali ja kao, eto tako da kažem, njihov rukovodilac, srećan sam i ponosan na to da ne odstupaju od gradske, od varoške muzike, ono što je vezano za tamburu, a svakako pozdravljam i poštujem sve nove ekskurzije u muzičkom smislu, da budu malo upućeni u druge žanrove. To je fenomenalno. Ivane, može jedno pitanje za tebe. Kad idete na festivale, da li se družite sa drugim tamburaškim orkestrima? Da li razmenjujete neka iskustva, savete dajete jedni drugima? Naravno, to uvijek bude najzanimljiviji deo celog nekog putovanja, festivala, nekog nastupanja. Upravo to
posle samog nastupanja i druženje posle sa ostalim orkestrima, upoznavanje novih ljudi i razmenjivanje doživljaja. I generalno uvek se nešto novo nauči od nekog drugog. Niko nije perfektan, niko ne zna sve, tako da uvek to dobro dođe i lepo se uvek provedemo. Da li na tim druženjima tamburica glavna? O, svakako. Da, mnogo puta desilo da sedimo onako na druženju i šta ćemo, ajde zasviramo. To nam je nekako glavna. Svi to volimo. Jeste. Tu uvek se nađemo. Ja nisam video kod vas u Centru tamburaške kulture harmoniku. Jel uđe harmonika nekada? Uđe. I od skoro imamo baš jednog našeg dragog prijatelja i saradnika koji nam dolazi iz Sombora, iz Kljajićeva zapravo. Iz mog sela. On je tu negde na sredini, pošto je salašar, Strahinja Rašić, koji radi... Ovo nam je snimak, izvini, Brica. ...školu harmonike kod nas sredom. Eto, da iskoristimo priliku da pozovemo svi koji žele popodne sredom da malo uči harmoniku, mogu da dođe u Centar tamburaške kulture. A ovo nam je snimak, ovo je neki nastup. Jeste, ovo je festival Novosadske tamburaške svečanosti koji se održao u 21. godine. Evo, sad ste nas podsjetili, na snimku vidim. Da, ovo su naše sekcije, svi. To je od škole tambura, mladinaca, gradskog veterana. To je festival koji je održan u amfiteatru Spensa. A ove godine organizujemo festival u dva dana, tako da prvi dan će biti u Begeču, kulturna stanica, 25. novembra, dečiji dan, i gde će nastupati naši veterani. Oni će jednu ruku biti i domaćini, pored svakako domaćina škole tambure iz Begeča koji rade pri kulturnoj stanici. A drugi dan, 26. novembra, je u pozorištu mladih u Novom Sadu, gde ima gde nam gostuju 6 ili 7 orkestara iz Vojvodine. I za jedno i drugo veče je slobodan ulaz, ali Omladina o tome će vam nešto više reći. Dobro, to je nešto Tanja hoće pitati. Zorane, da li postoje različite škole tambura, načini sviranja? Ima svakako, ali postoji jedan zajednički sistem od držanja rukovanja, ali škole se razlikuju svakako, najpre po uspesima, ali... Stilovi su oni u Vojvodini koji se rade još uvek dobri, mada ja naglašavam sa one strane da bi voleo da više bude, fale nam kadrovi, kadrova fali, rukovodilaca, posebno u amaterizmu. Razlike postoje malo između slavonskog stila, vojvođanskog stila, ali sve je to tambura, sve je to lepota i ta šarenija. Vojvođanski ili sremski štim i to? Mi ovde volimo da kažemo da sviramo sremski štim, bez obzira što smo bačvani i tako dalje, ali sve je to jedno jako lepo i dobro. A na akademiji, da li se izučava tamburica? Nažalost, to je. Nažalost, Novi Sad čak nema ni srednju muzičku školu za tamburu. Za razliku od gradova Subotice, Sombora, Kragujevac ima, Ruma, Mitrovica, tako dalje. Sad izvinjavam se ako sam negde zaboravio, niže su i u Vrbasu, i Kuli, i Sonti, i Novi Sad ima nižu. Već dugo je polemika oko toga i Višeslav se jako puno zalagao i trudio na tu temu da se pokrenu razgovori, tribine, da se pokrene ta inicijativa. Poslije 4-5 godina o tome pričamo. Sigurno. Novi Sad ne da zaslužuje, nego je već kasno. Okasnilo se koliko je potrebna i srednja i akademija, jer upravo iz takvih institucija ćemo dobiti visoko obrazovane kadrove koji će nastaviti tradiciju učenja svih budućih, da kažemo, pokolenja, jer ovako ćemo se ugasiti. Ne može iz amaterizma da se stvara jako visok profesionalizam. Može da se očuva, da se neguje i da to bude više hobi ili ljubav. Vidi, pošto sam 95. krenuo tu emisiju, oko oktobar 95. znam da su pričali, i tada je tako i bilo u krajnjoj liniji, iz Hrvatske su dolazili orkestri i tada natvrđavali godina
nekih 20 i 15 godina pre toga, da slušaju i da uče zaista, a sada moramo priznati da u Slavoniji ima više orkestara, da se više svira, gde je kvantitet, tu dođe i kvalitet, tako da je neophodno da neke stvari pomerimo. Ali evo upravo se pomeraju 25. i 26. Ko će da nam kaže neku reč više o 25. o Notasu? E, da čujemo Marina. Počujemo Marina. Da. 25. novembra, to je ponedeljak, će biti prvi dan 6. po redu festivala Notas, tačnije Novosadskih tamburaških svečanosti. Biće održano u kulturnoj stanici Begeč od 20 časova, uz slobodan ulaz za publiku. Doći će omladinski orkestri, gradski orkestri i veterani iz Begeča, Kovilja, Kikinde, Kule, Vrbasa, Temišvara i Novog Sada. Vau, će stati svi. Potrudit će. Pa dobro. Tako da biće mnogo lijep program i pozivam ovim putem sve da dođu, da slušaju i da uživaju sa nama. To je, dakle, ponedeljak? 25. 25. novembar, Begeč. Da. Kulturna stanica Begeč. Derane, šta ti imaš da nam kažeš za 26. Pa 26. utorek, to je... Tad se održava Notas gdje će učestvovati mali tamburaški sastavi. Neki koji dolaze, to su... Kaži ti sad na inače, to mali tamburaški sastavi, to ovako po visini se gleda. Do 1,20 m, ili su to po ovako po širini, odnosno po brojnosti? Po brojnosti, to su malo manji sastavi. Dolaze nam, po dosta gostinom, ukupno 6 orkestara nam dolazi. Naprimjer, tamburaški orkestar Muštulug iz Ravnog Sela, tamburaški orkestar Gusle iz Kikinde, onda da ne umre tambura iz Šašinaca, omladinski tamburaški orkestar iz Centra tamburaške kulture iz Novog Sada, također i gradski tamburaški ansambl iz Centra tamburaške kulture i još dosta njih dolazi. Banda da, također. I Kuzminci. Jeste, Kuzminci dolazi. Bre, ja bih samo dodao ovdje, što je Ivan spomenuo, održava se u pozorištu mladih, isto od 20 časova sa... Slobodan je ulaz za publiku. I imamo goste, vokalne soliste koji će se pridružiti, odnosno gostovati svakom od ovih ansambala i orkestara. Aleksandra Padrov, vokalna solistkinja Radio Televizije Srbije, Radio Televizije Vojvodine. Zatim profesorica solopevanja Agota Vitka i Kučera. Strahinja Živanović, vokalni solista Slavko Našigaćin. Miodrag Miša Blizanac. Gospodin Milan Prunić, kome ćemo se tom prilikom zahvaliti i uručiti specijalno priznanje i zahvalnicu za umetnički doprinos i rad. 50 godina je na sceni, kao da je jedan vojvođanske muzike jedan od naših pravih prijatelja i čestih gosti u programima Centra tamburaške kulture. I posebno zahvalnost ćemo ukazati našem dragom i pedagogu, kompozitoru, dirigentu i prijatelju, majstru profesoru Zoranu Muliću, koji obeležava 40 godina svog umetničkog rada. I samo da dodamo da je domaćin programa Ružica Pačetić iz Sombora, inače vaša koleginica naše kuće Radio Televizije Vojvodine. Čujem ono kao taster onaj u kvizu. Htjela si nešto da pitaš još? No, kakvi ste sa... Pošto znamo da hrana i muzika idu zajedno. Brico, mogli smo kod Senije da vidimo da ste vi specijalista za suhomesnato. A da, zanima mi Ivane, da li si i ti specijalista kao i Brica? Pa ja sam možda išao nakon kuvanja, u degustiranju možda kasnije, ali to... Ima vremena da se uči. Mi često pripremamo, što kažemo, užine, marende, kako god to nazvali, u Centru tamburaške kulture. Volimo stare recepte. Ali jedna od glavnih užina je kod nas leba masti i aleve paprike. Neka to voli i da posoli, ali što se tiče kuvanja toga, to je također jedna moja ljubav. Volim da kuvam riblje paprikaše, gulaše, škembiće, dobar pasulj. Naravno, to uvek za dobro odabrano društvo koje uživaju u tome. E, hajde sad dobro odabrano društvo koje uživa u muzici da ti za moju koleginicu odsviraš recimo jedan deo. Ona voli Sombor. To je njen kraj. U tom Somboru svega na volju
Svega ima to istina, pa i žene piju vina u tom Somboru. Hvala lijepo. E, ali ne možemo da, pošto smo pominjali te sremanski štim, te ti voliš sremačke. Pa ne, nego je tako, aj baš. Ima jedan kućerak u Sremu, zidan je od blata i zinata, s pogledom na Jablanovo granje i sa... Za plakanje. Počekam da vidim da ćeš i ti da pustiš glas. Plašim se ja zbog gledalaca da ne rasterujem u publiku, ali ja uživam da slušam. Uvek je lepše kad je tu orkestar. Svakako, evo, obećavam da ćemo jednom prilikom imati dovoljno mesta da bismo mogli da nekoliko nas tamburaša malo obojimo zvukom. Planiramo to i dogovaramo se svakako. Jedna manja grupa, manji orkestri, kako ono ide, Darane, ili tako? Da. Dakle, vidimo se 25. i 26. Dobrodošli svi, slobodan je ulaz. Ovom prilikom se zahvaljujemo svakako gradu Novom Sadu, Sekretarijatu za kulturu grada Novog Sada. Upravi za kulturu. Upravi za kulturu, kulturnoj stanici Begeč, gospodinu koordinatoru Miši Pinćeru, koji nam također pomaže u vezi Novosadski tamburaški svečanosti, našem predsjedniku udruženja, gospodinu Dušanu Mariću. Velika, velika hvala za svaku pomoć i trud oko omladine i svih naših tamburaša koji se okupljaju u Centru tamburaške kulture. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. I, Brico, još uvijek nema stotinak u Centru tamburaške kulture. Biće. Biće. Dobrodošli svi. Daće Bog.